E, sada idemo kod naših prijatelja u Lili drogerije i njihovi farmaceuti nam otkrivaju kako da rešimo problem gljivične infekcije stopala. Dobar dan i dobrodošli u Lili apoteke. Još jednom imamo priliku da razgovaramo o interesantni temi zbog koje dolazi veliki broj osoba kod nas i traži od našeg stručnog osoblja, farmaceuta i tehničara pomoć u savladživanju ovog problema. U pitanju su gljivične infekcije stopala, znači nešto što se veoma često dešava kod pre svega muškaraca, odnosno osoba koje su izuzetno fizički aktivne, imaju obuću u kojoj se dugo vremena nalaze i zbog prekomerne fizičke aktivnosti, znojenja nogu i same sredine u patikama ili cipelama gde su noge vlažne i na toplom su mestu, dolazi do razvoja gljivičnih infekcija. Što bi bili osnovni simptomi? Znači, ako se pojavi crvenilo, svrab, na specijalno stvaranje ljuspica između trećeg i četvrtog prsta na stopalu, kao i sa bočnih strana stopala, to je u stvari znak da imate gljivičnu infekciju i ono što mi možemo da preporučimo je prvo prevencija, znači u onim prostorima gde postoji velika vlažnost, kao što je u slačionicama, kada se ide na baze, nikako šetati bos, zato što se te gljivične infekcije jako brzo prenose sa jedne osobe na drugu, niti koristiti tuđe peškire. Preporuka je da uvek postoji peškir koji će baš biti peškir za noge, da se obuća menja s vremena na vreme da bi se mogla dovoljno osušiti, a ono što je najneophodnije, to je da se koristi pamučne čarape, da se te pamučne čarape dobro operu, da se redovno menjaju, da se vrši redovna higijena nogu uz dobro sušenje površine kože. Još jedna bitna stvar koju možemo da uradimo, to je da vam preporučimo antigljivičnu kremu koja će pomoći da se reše ovi problemi, koja se maže više puta u toku dana i jako je bitno da ne samo se maže dok postoje ovi simptomi, nego i nedelju dana po nestanku simptoma da bismo bili sigurni da gljivica više nema.